Ovo je najveća fabrika u posljednjih 120 godina koju gradi Hans Grohe. Ulaganje od 85 miliona evra. Imaćemo 4 miliona samo česmi proizvedenih ovde u Valjevu. A šta to znači za samo Valjevo? Jutros, kada sam se pripremao, kada sam učio sve i sećajući se našeg prvog susreta pre 2 godine, i za samo 2 godine mi smo dobili ovih 35.000 kvadratnih metara pokrivenog prostora ovde u Valjevu, infrastrukturu urađenu, i još nismo uradili sve što je trebalo da uradimo. Još mi nismo time zadovoljni. Pretpostavljam i naši ljubazni nemački gosti, a danas domaćini, ali dosta toga jesmo uradili. Već 15. oktobra oni će imati gas ovde, gas idemo, produžavamo do Toplane i do Krušika, zatim idemo u drugu fazu da to dajemo svim važnim institucijama u Valjevu, a zatim i narodu, jer je Valjevo jedan od najzagađenijih gradova kada prime i kada dobiju taj gas. Od jeseni više to neće biti, a da ne govorim koliko će to da pomogne u daljoj industrializaciji samog Valjeva i čitavog Kolubarskog okruga. Najkasnije do marta, u sve probleme koje imamo sa ekspropriacijom, o čemu ne bih da govorim danas, završit ćemo i brzu saobraćajnicu i konačno ćete od Valjeva do Beograda stizati za manje od sat ili maksimalno sat vremena. Verujemo da ćemo imati snage da produžimo prugu, rekonstrukciju pruge od Valjeva do Vrbnice, do crnogorske granice, što će značiti da Valjevo postane i železnički čvor. Kada to sve uradite, ostaje bolnica, rekonstrukcija, što će ići između 90 i 100 miliona, izgradnja sportske hale između 15 i 20 miliona. I ako to sve sagledate, samo ovo o čemu sam ja govorio uz Bicerbu i posebno danas, što moram da kažem, Hans Grohe, Dragulj, Valjevski, potpuno drugi grad, potpuno drugi okrug, sve je potpuno drugačije. Za samo nekoliko godina je sve promenjeno. I kada ovo sve budemo završili, moći ćemo slobodno da kažemo da smo za 7, 8 ili 10 godina uradili više nego svi drugi. Svi mi zajedno uradili više nego što smo uradili u prethodnih 60 i 70 godina. Svidelo se to nekom ili ne. I na to sam ponosan i zbog toga ovo jeste veliki dan za mene i rekao sam danas svima njima, i Hans Jürgenu, i Franku, i Klausu, i Filipu, i Morisu, svima. Vi ste srećni, vidim da jesu, i to je njima život. Samo znam jednog koji je srećniji od njih, a to sam ja. Srećniji zato što znam koliko je ovo važan kamen u beočugu uspešne Srbije koju pravimo i budućnosti Srbije.